Ja se zovem Mihajlo Milošević, idem u treći razred matematičke gimnazije u Beogradu. Pa ja sam počeo da se bavim naukom u četvrtom razredu osnovne škole, kada je ujedno bilo i prvo takmičenje iz matematike na koje nas je profesorka dopustila da idemo, pošto u trećem razredu nije dopustila jer je smatrala da bi to bio preveliki stres za nas. Narednih godina, pošto u šestom razredu dobijemo fiziku, ja sam počeo da radim i fiziku i tu sam jako puno vežbao sa mamom i non stop smo radili zadatke, vežbali, sve pripremali se i onda jedna srećna okolnost, moj drug je hteo da upiše matematičku gimnaziju i onda sam čuo da postoji prijemni, onda sam i ja pokušao da vidim da li ću uspeti i desilo se, upisao sam u sedmom razredu matematičku gimnaziju. Prvo iskustvo koje mi je onako ostalo u pamćenju je državno takmičenje iz matematike u šestom razredu, kad smo išli jedna drugarica i ja sa profesorkom i išao i njen muž i onda smo bili svi zajedno i ja sam se bukvalno osjećao kao da smo otišli na ekskurziju neku ili nešto i bukvalno smo sve išli, bukvalno se vodila nas je i u Zoološki vrt i u muzeje, sve smo, pošto je bilo u Jagodini, sve smo obišli što smo mogli i baš mi je bilo interesantno da idem na to tako. Pa prvo, mislim kao i svako takmičenje u nauci, dođemo tamo onda ima onako malo stresa, sve onako, da li smo nešto zaboravili i tako to. I onda dobijemo zadatke, iz različitih takmičenja su različiti oblici zadataka, ali obično je 5 zadataka do 3 u zavisnosti koje je takmičenje i imamo oko 3 sata, nekad do 5, da uradimo te 3 do 5 zadataka do kraja. Pa što se tiče drugih takmičenja, išao sam i na fiziku, i na hemiju, i na informatiku. U osnovnoj školi sam se više fokusirao na informatiku, matematiku i fiziku i u osmom razredu sam prošao na 3 srpske olimpijade iz sva 3 predmeta, ali nažalost samo sam uspio iz fizike da se plasiram za ekipu i osvojio sam na toj internacionalnoj juniorskoj naučnoj olimpijadi bronzanu medalju te godine. Pa ta olimpijska takmičenja su vrlo interesantna zato što dolaze ljudi iz raznih država koji ne pričaju vaš jezik i onda kada dođete i morate da pričate na engleskom, vežbate drugi jezik, stičete nova znanja jer svaki profesor predaje ne potpuno identično gradivo, svako ima svoje mišljenje, doda nešto i onda se nauči dosta stvari, a i nekako, ono kada shvatite da ste na olimpijadi, onda dobijete onako pouzdanje kada radite, pa čak i ako ne znate nešto, ne dobijete onaj stres onako, ja nisam ništa uradio, kao zašto sam došao ovde, jer znate da je to ogromno takmičenje na kojem učestvujete. Medalje koje ovde vidite, 3 od njih su sa internacionalnih olimpijada u kojima sam radio hemiju, a 2 su sa polumaratona koje sam prošle godine istrčao zajedno sa svojim drugom, pošto nam je to jedna od hobija, to je jedan od hobija koji volimo da radimo u slobodno vreme. Pa što se tiče priprema, najgore mi je bilo u periodu od 6. do 8. razreda, jer tada se stiču osnovi za sve ostalo, da li ćemo razumeti nešto ili ne. I u tom periodu bukvalno sam uzimao zbirke, svaki zadatak redom prolazio po 2-3 puta da bih prošao, da razumem, da steknem utisak, da mogu da imam intuiciju kada dobijem novi zadatak, na koji način da počnem da radim zadatak. A sada se to više svodi na konstantno pripreme jer i mi u školi redovno radimo ne baš lake zadatke nego nivoa recimo državnog takmičenja i onda i to dovoljna priprema pored malo zadataka sa strane kod kuće da se dobije dobar uspeh na nacionalnim takmičenjima, ali ipak za olimpijade mora da se ima još malo više samostalnog spremanja i samostalnog učenja. Što se tiče mentora, dosta su mi pomogli zato što kada učimo iz knjige, jednostavno tu dobijamo suvu informaciju i dobijamo nešto, recimo formula nečega je nešto i ne dobijamo nikako povezano to sa stvarnim životom. A recimo, moji mentori su uvek za to bili da kad nam ispredaju nešto, prikažu nam kako se to zapravo primenjuje u stvarnom životu i gde možemo da ga vidimo. I onda to mene interesuje, recimo, da povežem neke stvari, kako mogu da izračunam nešto iz nečega da bih dobio, recimo, formulu nečega što mi je potrebno.
E pa to se desilo u osmom razredu, da sam doživao jedan veliki neuspeh. Prvo je bilo takmičenje iz informatike Srpska olimpijada I zbog nekih linija koda nije mi proradilo ništa I zbog toga nisam prošao ekipu I ja sam se tad baš onako, bio sam potišten sve, nisam, onda za nedelju dana je bila matematika I ono, nisam mogao da se spremam ništa I onda sam I matematiku loše uradio, ali onda sam rekao posle matematike, pošto mi je fizika bila za jedno dve, tri nedelje, rekao sam ok, nisam dobro uradio ta dva takmičenja, ali ako pokušam da uradim za ovo treće, možda ću stvarno uspeti. I onda sam radio za to treće takmičenje I to puno I zapravo se isplatilo da sam bio drugi na tom izboru za ekipu, veoma blizu prvog mesta, nije uopšte bilo toliko strašno I nije, nikad ne treba da se odustane kada se dobije neuspeh, tako da to sam shvatio tada I onda kad god lošije uradim takmičenje, shvatim da treba da nastavim da radim jer možda uradim bolje sledeći nivo I neće biti takvog neuspeha. Pa mislim, u našoj školi dosta tog znanja koje steknemo za takmičenja, a I za posle za život, zapravo može da se primeni u redovnoj nastavi, jer su to neke malo kompleksnije stvari koje nekad mogu da pomognu u rađenju nekih lakših zadataka. I onda zapravo nije toliko teško da se uskladi sličan predmet iz nauke sa školom, ali što se tiče drugih društvenih predmeta, jeste da ima malo učenja, ali svako može da nauči za prolaz, za ocenu koju smatra da može, ako ima dovoljno želje I truda. Pa, ja bih voleo da radim na nečemu što je povezano zajedno hemija, informatika I fizika I kad god razmišljam o tome šta bih voleo da radim, uvek bude nešto povezano sa pravljanjem nekih mašina koje bi možda mogle da pomognu u rešavanju nekog problema na brži način, a što se tiče toga ja mi smatram da hemija tu zapravo može da uradi dosta sa informatikom I fizikom u kombinaciji, pa se onda zato opredeljujem da radim ta tri predmeta najviše. Pa u osnovnoj školi sam išao u muzičku školu, završio sam, svirao sam violinu I nisam nastavio u srednju školu, ali to znanje I dalje ne može da se izgubi I lepo je znati da se svira neki instrument. Onda volim da idem da igram sportove sa drugarima I kao što sam pre rekao, išao sam I na maraton, polumaraton u stvari, dva puta u jednoj godini I to stvarno je sve bolje I bolje istrčano vreme. Što se tiče moje odluke o upisivanju ove gimnazije, tu ima jedna anegdota, pošto ja sam, kad sam polagao taj prijemni, položio sam ga I onda moja mama je bila nesigurna oko toga da li da upišem ovu gimnaziju, mislila da će biti preteško za mene, da neću moći da se uklopim. Ja sam insistirao da upišem, da upišem, da upišem I upisao sam I posle toga svaki put kada pričam o tome, moja majka pomene da je zažalila što me odvraćalo uopšte od toga da ne upišem ovu gimnaziju, zato što stvarno, pogotovo sedmi I osmi razred za posle nastavak prvog razreda u ovoj gimnaziji je mnogo značajan. Dosta stvari se radi I nateraju nas da jednostavno vežbamo redovno I da nema ničega bez truda. Pa iz moje perspektive da sam video u mojoj školi zapravo profesori se prema nama ophode kao prema drugarima, ali ipak imaju tu distancu da su oni profesori, da imaju autoritet I tako to. Ali svaki put kad nam je potrebno neki odgovor ili nešto što ne razumemo ili tako, uvek su tu da nam objasne. Čak I ako nešto napredno naučimo novo I ako ne razumemo I ako ne znaju da nam odgovore, oni pogledaju da li imaju neku knjigu ili nešto preporuče nam da možda I mi pročitamo iz te knjige I naučimo to nešto novo. Naša škola uvek počinje pre podne, to obično izgleda onako pospano ujutru, dok se, pošto živim I na periferiji grada, svako jutro putujem autobusom, pa onda malo umori to, pa onda kad dođem u školu, malo se odmorim na prvom času, ba koliko to zvučalo pogrešno, odmorim se jednostavno od puta, ali slušajući to novo što učimo, jer obično su prvi časovi nešto što može da se razume, I
neki predmeti koji su nama bliski I koje mi volimo da radimo. I onda kad proguram taj školski dan, sve bude teško I tako to, obično posle škole ili izađem sa drugarima ili odem na trening da se malo izdišem malo vazduha novog, da se malo odmorim od tog napornog dana, a obično posle se bavim slušanjem muzike ili čitam knjige uveče kad nemam ništa drugo da radim. Pa nekad, ponekada, kada treba nekim učenicima, mlađim od mene, podržim nekad dopunsku, nekad dodatnu, nekad čak I pomažem drugarima koji drže redovno tu dodatnu ili dopunsku I zamenim ih kako recimo ne mogu da dođu jer imaju neke obaveze. I to je isto način na koji može da se nauči jer naši profesori imaju tu neku kao anegdotu da svako najbolje uči dok objašnjava drugome I onda zapravo stvarno se nauči dosta kada se izađe jer mi shvatamo onako kao profesori, oni to sve znaju, oni to pričaju, ali kad se izađe na tablu I kad se počne da se piše zadatak, drugačije je nego kad radimo u svesti, kad niko ne vidi, kad niko ne može. Pa što se tiče takmičenja, planiram da ove godine baš radim fiziku I hemiju I da pokušam da prođem u ekipu ove godine, ali ako ne uspem nije ništa strašno. A što se tiče daljih planova u školovanju, ima dosta opcija. Ja bih voleo da pokušam nešto I u inostranstvu, ali smatram da nije ni kod nas toliko loše da mogu da upišem I kod nas neki fakultet. Jednostavno, ja smatram da bi to znanje ne iz nauke bilo mnogo bolje u inostranstvu, nego znanje da budemo sami, da steknemo novo iskustvo, da živimo jednostavno sami, da znamo kako da raspodelimo sve što koristimo.